Malo glasnije! Kada nisu dobro savladali. Ej, kritičan je ovo baterije. Slikaš? Bravo, Andreško! Najbolja muzika. Možete nešto da kažete. O, drušno, samo ruku. Dobre. Da te ne uvjetim ruku, znaš u kader. Dobre, dobre, dobre. Da li bi volela ponovo ovako nešto? Da li bi volela nešto ponovo da se druži? A šta ti je bilo lepo? Sedi se, razmišljaj malo. Razmišljaj. Bule,
hoki, igranje u pesmu, ja kako se mu se čestitam. Dete mora da čeka prvo. Ivo, Ivo, da li je tebi bilo lepo u turu? Super! Super, a šta je najlepše bilo danas? Da li ste vi, gospodine, zadovoljni druženjem u Turugu? Šta ti je bilo najlepše? Pesak, znači pesak izgleda šampion. Šta ti kažeš, Sanja? Čekaj da nađem neku glavu. Šta ti kažeš? Hoću ja na Aren. Futbalica, dobro. Da čujemo. Šta želiš, Aleksa, da mi kažeš o druženju u Čurugu? U pesku igranje. I šta još? Imaš nešto? Da ti se nam dobro. Futbol. A to što su ti pevali pesmicu? Na rođendan, dobro kažeš. Dejo, da li se tebi dopalo druženje u Čurugu? Šta ti smo najveće? Aran pesak. Pesak. Građevinski radovi. Pazi, se ja kao da je betonirao sada. Šta ti kažeš, Luka? Da li tebi bilo najlepše? Šta je tebi bilo najlepše? Šta? U pesku. Evo, došao Anica. Evo, njemu se treba jedna. Evo, naravno. Da nije roza. A Mira, šta možeš ti da kažeš u druženju u Čurugu? Za BBC izjavi nešto, molim te. Da... Šta za futbol? Da volim Digni. Voliš Digni, to ti je bilo lepo danas. Još nešto? Pa... Šta još? Pa... Dobro. Da li bi volao ponovno? Mama! Vule ti? Šta ti kažeš za druženje u Čurugu? Imaš nešto da izjaviš za BBC? Večerski mozaik, dane i ostale. Ali ne. Dobro. I. Imaš nešto? Evo. Futbol i pesak. Ništa krkanje, jedenje, pljeskavice, roštilj, to ništa. Druženje. Anđelija, šta ti imaš da kažeš? Nešto pitaju. Ima, moraš dobro šta ti je. Ule! Marina, šta imaš ti da kažeš o druženju? Ja, pa šta ti je najlepše bilo? Utisak dana. Šta reći? Evo, jedna crvena u skladu sa tvojim licem, Miloše. Šta imaš da kažeš ti o Čurugu? Šta ti se ovdje dopalo? Pesak? Šta reći? Bravo. Još nešto? Najbolji pesak. Šta još? Pljeske. Ana. Sad, pored Čuruške laste, imamo Čuruški pesak. Futbol. Još nešto. Ništa drugo. Da li ima neko da nije dobio od Krezubića? Evo, šta imaš ti da kažeš o druženju u Čurugu? Sve ti se dopalo. E bi išao ponovo na druženje. Luka, ti? Pljeskavice, glasa Luka za pljeskavicu, dobro. Jedna za Sofiju, molim vas. Evo, samo Sofiju sam zaboravila. Dođi, Sofija, ti si povređena. Evo, kraj, šta ti imaš da kažeš, Sofija, o Čurugu? Da li možeš nešto za BBC da kažeš? Ništa. E ti bilo lepo danas? Ema, šta ti imaš da kažeš o Čurugu? E, dobila Ema. Šta ti je bilo lepo? Šta ti kažeš, Andrej? Da li je tebi bilo lepo? Šta ti je bilo lepo? Rina? Sve ti je bilo lepo. Osmi ti da malo. Ajde, molim. To je pravi odgovor. Da li si ti Ema dobila napokon? Može, 1, 2, 3. Super. Obožavam. Ajde, obuvanje.
Pa, šta ti imaš da kažeš o Čurugu, jesi tebi dopalo druženje? Šta ti je bilo lepo? Hrana. Hrana? Glasa za hranu. Ti, Tara, šta ti kažeš? Tebi se sve svidelo. A ste pečeni vukobrati, majko mila. Reš pečeni vukobrati. Ćao, Gogili.